Wow, izbliza izgleda još veće. Jel da, amor, jel da? Smiri se, čata. Dobro jutro, dame. Imate li rezervacije? Još bolje toga, gospodine Rolo. Radio Pixi me šalje po zadatku. Ocenjujem sve hotele u magičnoj dimenziji. Ovo je moja koleginica. Zdravo. Teško da ćete naći bolji hotel u celoj magičnoj dimenziji. Kako prelepo mesto. Vrhunska usluga. Vidjet ćemo. Naši slušalci žele da čuju sve o našem boravku u vašem luksuznom hotelu. Bićete uslužene kao princeze. Molim vas, raskobotite se. Spremna, amor? Ovo je najluksuzniji apartman u hotelu. Wow. Tu je čak i pokretni ormarić za odeću. A kreveti? Uopšte nema kreveta. Dame, ovo je samo hol. Spavaće sobe su ovamo dole. Evo vam mapa i walkie-talkie. Pazite se da se ne izgubite.